Te 1999. godine pokušali su da ubiju Srbiju, ali ubili su međunarodno pravo. 20 godina kasnije, Srbija se uspravila, Srbija se oporavila, ali međunarodno pravo nije. Ono je mrtvo, kao što je bilo mrtvo te 1999. godine, kada je bez odluke Saveta bezbednosti 19 moćnih zemalja, okupljenih u najmoćniji vojni savez planete, bombardovalo jednu suverenu i slobodnu zemlju. Srbija je preživela. Preživela je zahvaljujući svojoj vojsci, zahvaljujući svojoj policiji, zahvaljujući svom narodu. Međunarodno pravo je umrlo. Trajno i sigurno. Velike sile od 1999. godine više nisu imale nikakvu potrebu da svoje postupke objašnjavaju bilo kakvim pravnim aktima. Sila je bila dovoljna. Ako je prošlo bombardujući Saveznu Republiku Jugoslaviju, zašto ne bi prošlo na bilo kom drugom mestu? I eto nas kada govorimo o posledicama NATO agresije za ceo svet. Separatizmi posle toga su počeli da bujaju. Svet se nepovratno promenio. I kao i uvek kada posegnete za silom i zločinom, ne znate gde i dokle će vas dovesti. Jedna od posledica NATO agresije je bilo i buđenje sveta. Do tada uljuljkane i umirene sile, Rusija, Kina, ubeđene i uverene, baš kao i većina nas, da sve najveće ljudske vrednosti žive i stanuju na zapadu, shvatile su da svet kome su htele da pripadaju nije svet koje su zamišljale i koje su želele. Jedna od posledica NATO agresije jeste stvaranje multipolarnog sveta. Stvaranje multipolarnog sveta u samoodbrani, u potrebi da se 99. godina više nikada ne ponovi. Do 2012. godine niko nije smeo da kaže bar pravo ime ovog strašnog užasa koji nas je zadesio. 20 godina kasnije, mi Srbi, ponosni na svakog svog oficira, na svakog svog vojnika, na svakog svog ratnika, ponosni na svakog čoveka koji je živeo u Srbiji te strašne 1999. godine, sa pravom i ponosom možemo da se sećamo. Ali ne samo da se sećamo, već i da izvučemo zaključak, već i da izvučemo pouku i da se pripremimo za buduća vremena. Srpski narod ni te 1999. godine, pa ni evo 20 godina kasnije, nema razloga da pred bilo kim pogne glavu, da se postidi. Nema razloga da pred bilo kim mora da promrmljava nekakva izvinjenja. Nema razloga da pred bilo kim spusti pogled. Ali ima razloga da pita velike i moćne koliko će im još decenije biti potrebno da priznaju zločin koji su počinili.